ga Eše, Irimi i Tenka. Znači, ušao je kubi dolije kad partner uhvati za ruke. Ideja je da kad uhvati za ruke, stavi je na ovakvom način. E sad, ako su vaše ruke relaksirane i ako je sve u redu, pošto ono je normalno visi pored tela pod desnom gravitacije, kad partner proba to da uradi, ne bi trebalo da može. Zato ćemo prvo probati ili mi, znači odavde gore, dole gore, to se rješi. Dobra, ide s druge strane. Gore. Ovo je ili mi. Tenkan je ovo. Znači. Prepostavimo da je partner više povukao ipak ruke unazad. Međutim, i sada kad bi on teo da krene na gore, ne bi smelo da se desi ovo. Znači, bez obzira što je partner uspio da povuče ruke unazad, ako proba da uradi ono, ako se relaksira, ne bi trebalo da može. Tenkan je ovo. Pustite da vam odu ruke. Dobro, ima, ima, ima se okreni. I gledajte, sad i stani kad ja kažem. Ajde. Stop. E sad gledajte. Pogledajte kako Ljuba stoji, ono prike stoji kao što je i stajao, što stoji sa strane. E sad, okrenite se ovamo. Drži ga Ljubu ono. Radi to ono isto. Znači, zašto bi ga Ljuba... Stani, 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 stani. Zašto bi ga Ljuba uopšte i držao? Ljuba, pusti da ti uredi. Da bi ja došao i... I tako dalje što već sve može da bude. E sad, uradite taj pokret. Pogledajte sad. Ako sam ja krenuo na njega, ništa me ne sprečava ni ovde da dođem da ga napadnem. Razumete? Hvala se. To je super. Imate dva načina kako možete da uđete za ili. Jedan je da idete u napred, znači ako je ovo linija po kojoj ja stojim, jedno je da odem u napred pa da spustim njega između mene i eventualnog napadača. Još jednom, gledajte, ne radim ovo, sad sam ja izložen, da li vidite, nego uradim ovo i spustim ga između mene i eventualnog napadača. To je kad odem u napred. Isto je ako odem u nazad. Znači, jedan, dva. Opet ga podmetem na isti način. Probajte. Prvo problem je što ne spustite dovoljno partnera. Znači, bez obzira da li idete, pusti me za trenutak, da li idete u napred, morate da se sagnete. Ili ako idete u nazad, morate da se sagnete. Vas mrzi da, da čučete i da se sagnete. Pa vam partner ostane suviše visoko i u dobroj poziciji da vas napadne. Sljedeći problem je, prepostavimo da ste išli unazad, da uradite ovako. Spustite partnera i sad partner stoji ovako, a vi, ne da partner vam stoji, a vi kao nešto pokušavate da radite, ko te greši polu. Morate da izvučete partnera da se otvori. Znači, gledajte, kada uradite dole, gore, dole, morate kukom, da vidite kako sam nogom i kukom izvukao partnera da se on iz ove pozicije otvori ovo. Tek kad se on otvori, možete da vedete kukom. Znači još jedan, gledajte, dole, gore, izvučete, prepo, aj prepo. Vidite kako mu zapinje ruka, ajde. Nema vremena za tako zapinjenje ruku. Gledajte. Šta je problem? Problem je što on prerano krene da se okreće ka meni. Tako da kad uradi ovo, ova ruka ga zadrži, drži se to. I ja sam ne mogu ovo da izvučem. To je jedna stvar. Dok ja to pokušavam da izvlačim, može nogu udari kolenom, nogom i tako dalje. Znači, ja ne želim ništa da odmah uhvati. Ja prvo hoću da neutrališem njegove noge, koje su opasne u ovoj poziciji. To ću da uradim tako što ću, držim čvrsto, što ću koraknem napred. Ja postavim ruke kao treger, elastične, jel? Onda je povedu i njemu, to je normalno. K
kada počne da hoda, on hoda ne može koristi noge da ne uzeti. Dalje, ova ruka se izvrće ovako, da dlan krene na gore. A ova druga ruka otvori se palac i kaži prst i samo tako otvorena zadrži ovo dole. Sad koliko god on čvrsto ovo ako drži, drži, kada krene kukom napred, kuk iznese sve. I pošto je šaka najslabija između palca i kaži prsta, vrlo lako izvučem ruku. Drži me. Tako da u stvari ovo je pokret da nema nikakvog zadržavanja. Još jedan, gledajte, ovo najbolje, se zagovarite, to je normalno, ja? Da gledajte ovo, i onda sa rano. Znači, lakat ruke, gde su otvoreni palac i kaži prst, je pravo. I onda se ovo izvlači, ovako. Nije ovako. Sad ne možete opet izvučiti, vidite. Znači, kad krenete, ovo je dole, pa je kuk tamo. Zatim, vi treba da nastavite da hodate. Zašto? Zato što ovo nije dovoljno, sad opet može ga udeli nogom ili da pusti pa rukom ili tako nešto. Znači, gledajte, morate da hodate i da ga povedete da on krene za vama, a ne da on se samo sagne i stoji. U trećoj grupi vežbi, kada radite vežbu Hote Geshi Undo, ruka dođe dole. Znači, od pike gde vam stane ovde ruka, to je visina gde je za vas dobro da uradite partneru Hote Geshi. Vi dižete ovo suviše visoko, pa odavde pokušavate spustiti. To više liči na neki šifonagi ili tako nešto. To je previsoko. Znači, prvo, poluga je ovde dole. Drugo, kad uhvatite, treba da uhvatite tako da šaka bude slobodna da se mrdne. Znači, uhvatite kod ovog proširenja iza palca. Sada je šaka slobodna da se mrdne. Ova druga ruka treba da pravi polugu ovde, na ovom delu, ne na prstima. Vi ovom drugom rukom pritiskate prst. Prsti se tako prirodno svijaju i ništa se ne dešava. Treba da delujete na ovo pače iza brine. To što se prsti malo preko njegovih prsti ustavio, to nema nikakve veze. Tako da, pošto je ovo partnerov tok, vi treba da ispuštujete taj tok ovako. Znači, ovako, ovako, kroz lakat pa pod vas. Razumete, jel? Nemojte da gurate ovako, jer onda sečete tok i onda ako ukoči ruku, jer ako mu je zglob saditljiv, to je nemoguće uraditi, jer se onda biste mnogo jače. Takođe, nemojte da uradite ovo, pa da gurnete u partnera, naravno ne ovako visoko, to se sve dešava na ovoj visini, pa da gurnete ovako u partnera, ovo može da se savije, a sad može da vas napadne. Treba da uradite pokret, znači ovako, kroz njegov lakat, pa pod vas. Da on dođe blizu vas. Ako je slučajno stisnuo šaku, možete da uradite i Hote Geshi i Hote Oroshi. Hote Oroshi znači da stavim dlan na njegove savijene prste i onda sve da ide do. To znači, za Hote Geshi, ja mu, opustim ovu šaku, ja mu savijam šaku ovako. Za Hote Oroshi spuštam njegovu podlakticu ravno dole. Šta god da uradite, isto je, princip je isto. Jeste da ovo ide ovako, ali bita putanja kojom to sve ide dole. Hajde probajte, Hote Geshi, a da bude bezbedno za vas. Bez obzira da li idete ili vi ili idete tenka. Znači, jedan način je, kad se izvučete recimo iz tenkana, da ovo okrenete i ovo odmah ide ovako u partnerovo rame i tako dalje. Znači, tu stranu povlačite i odmah ide tom putanjem u njega. Zašto? Zato što onda izvučete ruku, može da zamakne ovu ruku i da vas ide. Tako da ako vi uradite ovu stranu ovako, onda ovo stiže u vas. Razumete, jel? To možete da uradite samo ako se nalazite na dve dužine ruke. Pa ja kad uradim ovo, ovo prođe između mene. Međutim, kad su vaše ruke polusavijene, onda je ovo drast.
uraditi ovako, to je celu njegovu stranu terate ka vama. Zbog toga jedan od načina je da kad se izvučete, idete u njega, to jest, kad se izvučete, idete u njega. Da on ne može drugom stranom, znači ovako, pa u njega, kroz njegovo rame, i do, ne pravo u njega. To sam objasnio malo, nego sve to, ali kroz rame. Tako da on ne može drugom stranom da krene u vas. Drugi način je da partnera propustite pored sebe na ovakav način i da namestite ruku pa praktično da naiđe na polu. Znači, ovo, dole, dole i dole. I u ovom slučaju njegova ruka je na bezbednoj dalini od vas. To znači, recimo, kad idete nazad, ovo je i razumete, ali probajte. Iz kretanja, ne možete ovako, drži me samo sleđe. Kada je sleđe iz mesta, i ja i on smo usmerili u napred, tako da kad savijem prste, moj mali prst slopi sa svim njegovim prstima, ja bez ikakvih problema mogu ovoma da uradim. Zašto? Zato što je moj i njegov tok takav kakav je u istu stranu. Međutim, ako on dolazi malo sa strane i hvata, on praktično ima tendenciju da uradi ovo, pa da uhvati drugu, pa da uradi ovo i tako dalje. To znači, morate da pokrenete prvo ruku ka svom centru, pa onda na gore. Partner tada teško stiže da hvati, da uhvati drugu ruku. To znači, jedino ako sačekate i ako on stane, vi ćete doći do ove pozicije. Sad nemate vremena zbog ritma da dižete i drugu ruku, a on i tako drugče, pusti me za trenutak. Sad je njegov usmerenje tamo, sad ne mogu da dignem ovu ruku. Tako da u stvari tu ruku ne dižete, nego je posle ovoga izvučen. Da ne bi pustio, zakačite ga ovako, samo sklopite mali i domali prst. I sad, tehnika lepljivih ruku, jel? Ako ga jako stegnem, on trgne, on će mi izvuče. Ako ga samo ovlaž držim, on će mi izvuče. Međutim, ako ga držim ovako, samo ne može to da izvuče. I ovo mi je dovoljno da mogu da uhvatim do vrede kod ne reši. Znači, još jedno. Ili mi način kada je iz kretanja, idete dole, izvlačite se, znači ovo izvuče, ovo zakače, ovo pustite i kod te reši ili kod te ovo. Kada je u pitanju tenkan, takođe ne stigne da uhvati drugu ruku. Da li vidite? Nego, kako se krećete, to je ova pozicija. Vidini. Vidini. Tenkan.